Selo Temska na Staroj planini posjetila je ambasadorka Velike Britanije u Srbiji, njena ekscelencija Sean McLeod. Prvi put sam ovdje i oduševljena sam. Veoma je lepo. Mnogo sam čitala o Staroj planini. Imate dragocene prirodne lepote u ovom regionu. Drago mi je što sam došla da upoznam tek deo i radujem se novim neposrednim saznanjima. Zahvalna sam na toploj dobrodošlici. Prijem za predstavnike ambasade priređen je u prostorijama Muzeja odbrane reka Stare planine u Temskoj. Ovaj muzej otvoren je prošle godine uz podršku brojnih društava, fondacija i organizacija, kao i britanske ambasade. U stalnoj postavci muzeja su, pored ostalog, fotografije i isečci novinskih članaka kojima je predstavljena 50-godišnja borba za zaštitu reka. Nagrade dodeljene ekološkim aktivistima, savremeni razvoj sa računarom gde posetioci mogu da se informišu o naučnim radovima o Staroj planini. U ime aktivista Dragana Božinović, autorka izložbe, uručila je ambasadorki sertifikat zahvalnosti za uređenje prostora i pruženu podršku. Meštani Temske očekuju dalju saradnju na zaštiti i razvoju ovog kraja. Ovo nije borba za novac, ovo nije borba za profit, ovo je borba za čiste reke, za šume. Muzej je nastao kao još jedan kamen u odbrani u bedemu za očuvanje Stare planine. Na taj način smo prikazali celokupnu našu borbu koja predugo traje. Od ambasadorke očekujemo da ćemo i dalje da sarađujemo u budućnosti na temu ekologije i turizma. U Ujedinjenom kraljevstvu snažno se zalažemo za civilno udruživanje i svesni smo kakav doprinos javnoj debati i odlučivanju o različitim društvenim pitanjima ima udruživanje građana i zato rado podržavamo civilna društva i nastojimo da im pomognemo da ostvare iskazane potrebe, važne za celu zajednicu. Ekološki aktivisti stalno ukazuju na probleme u očuvanju zdrave životne sredine. Protivimo se tome da je moratorijum na mini hidrocentrale oročeno 15 godina. Zaista se veoma, veoma protivimo daljem širenju građevina na Jabučkom ravništu. Prema Arhuskoj konvenciji mi zahtevamo od Zavoda za zaštitu prirode i od Ministarstva za zaštitu životne sredine da nas primi, zato što želimo da im ukažemo na greške koje se dešavaju prilikom upravljanja parkom prirode. Donosiocima odluka o važnim ekološkim pitanjima nude pomoć učesnika Međunarodnog naučnog kampa u Temskoj. Mi smo od 2008. godine u okviru ekokampova koje se održavaju redovno u Temskoj tokom jula meseca pokazali koliko je ovde jedno bogatstvo biodiverziteta, ali i takođe koji su problemi u zaštiti tih složenih ekosistema. Tu su bili studenti biologije, geografije, volonteri iz inostranstva. Gosti iz ambasade Velike Britanije imali su priliku da pogledaju film Reke žedne slobode, čija se projekcija na proleće očekuje i u Kulturnom centru Beograda, a obišli su i hidroelektranu Temac i manastir Sveti Đorđe.